to se pripravio. Ilija, ti to ćeš tam sebe nogom u glavu udariti. Ilija, sam sebe nogom. Kako rekao, on radi on gimnastiku noge glava. Ja da idem lekove ovde. Šta mi onaj vježba tamo, on peškirić, Tomačić? Ili tamo vježba? Ono, kao to ne gleda, došlo 22. Tamo mi je proziva. Kako mi ide 22? Pa bi velike. Ne vidi se kukuruz. Kako misliš da sam? A nije 22, tu je nego. Kako misliš da sam? Ti si joks. Poradno. Leko, šta ti jel? Nekad ti jel mali. Treba da puca.